Gospodine Mančić, evo nas ovde iza suda, ovo je sekcija 3. Vi paralelno radite dve sekcije, sekciju 1, to je u Tigrovom naselju, i ovo je sekcija 3, otvorili ste poslove, međutim, koliko ja vidim ovde, dosta je složeno, komplikovano iz više razloga. Da, da. Ugovorom je predviđena izgradnja sekcije 1, to je sekcija od Energane Senjak do Tigrovog naselja, i sekcija 3, izgradnja sekcije 3 od Pedagoške akademije do Kotlarnica, Sud i Bujica. I plus tim ugovorom je predviđen materijal za sekciju 2, samo materijal, to je postojeća mreža, zamena postojeće mreže u Tigrovom naselju. Dobro, ajmo samo o sekciji 1, smo najviše govorili, imali ste onaj zastoj sa vodovodom, to se sada rešava, i kakva je tu dalja dinamika? Što se tiče tog zastoja sa vodovodom, danas stiže ostatak materijala, juče je stigao jedan kamion šleper sa materijalom, tako da je sada ostalo na nama i vodovodu da se dogovorimo oko dinamike praktično zamene te azbestne cevi. Mislim, ako vremenski uslovi dozvole, da će to već od ponedeljka da se realizuje. Tako da smo mi spremni da nastavimo sa radovima i da dođemo do kraja što se tiče tog dela toplovoda sekcije 1. Suštinski, sekcija 1, šta će omogućiti? Suštinski, sekcija 1 omogućava isključenje kotlarnice centrala. Znači, to je jedna od tri kotlarnice koje će biti isključene praktično za grejnu sezonu 2015-2016. godine. Dolazit će energija iz Energane, je li tako? Da, da. Što je veliki dobitak. Apsolutno, to je dobitak i gledano energetski što se tiče naše efikasnosti rada same Energane Senjak, a sa druge strane što se tiče ekologije, to smo već pominjali, to je veliki dobitak. Dobro, preskačemo sekciju 2, evo nas na sekciji 3. Sekciju 3 smo krenuli sa realizacijom praktično od pre nedelju dana. Kao što vidite, sa izvođačom radova smo se dogovorili da krenemo iz ovog dvorišta, s obzirom da za taj deo imamo kompletan materijal i s obzirom da smo i očekivali, što se nažalost i ostvarilo, očekivali smo ovde da bude instalacija postojećih, neucrtanih, nepoznatih za nas. To se i ostvarilo, ali u mnogo praktično težem i većem obimu nego što smo mi pretpostavili. Tako da smo ovde sada, možete da pogledate rov, to je more, šuma, instalacija. Tu smo naišli, baš gde stoji ovaj bager, tu smo naišli na jednu septičku jamu iz nekog perioda ranije, koja je veličine 5x4 metra i 2-2,5 metara dubine. Tako da smo i nju morali da saniramo. Ona se nalazila na trasi samog toplovoda i sve su to problemi koji su nama praktično otežavali rad, ali evo, mi smo uspeli da iskopamo taj rov. Sada se vrši se premer nivelacije rova, praktično geometar treba visinske kote da nam ustanovi, na osnovu toga da mi napravimo plan polaganja cevi. Morat ćemo više tih instalacija da praktično izmeštimo, premostimo, ali to je nešto što je vezano sa tim zemljanim radovima koje nas prati praktično pri izgradnji svakog toplovoda. Dalja toplovod vodi do Energane, kako će ići i šta dobijamo ovim? Taj drugi deo toplovoda ide od Pedagoške akademije, gde je ostavljen priključak na magistralnom toplovodu prema gimnaziji, ulicom Danila Kiša, sa desne strane te ulice, gledajući u pravcu gimnazije. Imamo prelaz preko ulice i onda smo napravili jedan sporazum, dogovor, hvala im, sa gimnazijom, stvarno nam je učinila i nama i gradu, što su nam omogućili prolaz tog toplovoda duž unutrašnjeg dela ograde, po rubu praktično dvorišta, čime smo izbegli dosta, jedan deo trase, dosta kopanja na glavnoj saobraćajnici, što će i pojeftiniti radove, a sa druge strane i pojednostaviti. Gasi se koja kotlarnica kada ovo bude gotovo, ja sugestivno pitam? Da, osim pomenute kotlarnice centrala koja se gasi sa sekcijom 1, ovde gasimo dve. Evo vidite, one su na vrlo praktično maloj udaljenosti, ovo je kotlarnica Sud. To je gde? Da, to je evo ovde. Ovde u ovoj zgradi? Ova zgrada. Odmah preko puta, malte ne, je kotlarnica Bujica, tu gde ulazimo sa toplovodom. To je ispred ove zgrade? Da, to je, taj objekat je Progresov. Ranije to je... To je čuvena Bujica. To je čuvena Bujica. I kada sad pogledate, to su dve kotlanice neuslovne,
što se tiče smeštaja, one su u podrumskim prostorijama, sve je to na malom prostoru, a sa druge strane i što se tiče zagađenja, to je stara oprema, pa mada svi naši pokazatelji, mi stalno merimo to što se tiče zagađenja, sve je to u granicama normale, ali je bolje da ga uopšte nema. Tako da isključit ćemo i bujicu i sud grejne sezone 2015-2016. godine. Tako za tad se ovo sprema? To se sprema za tad. Ja sam napominjao više puta, to je u kompletu ide sa postanicama, znači odobrenih sredstava preko KFE4 programa. Mi smo konkurisali za ostatak sredstava do 1.650.000 evra, mi smo konkurisali za postanice, one su nam odobrene, tako da glavni deo završavamo ove godine, a to su problemi oko izgradnje toplovoda. Kao što vidite, ove godine i vremenske prilike su nas praktično mnogo su nam otežale rad. Sa ugradnjom tih postanica kompletirat ćemo, kompletan sistem će biti u funkciji i onda možemo da kažemo da smo u mogućnosti da isključimo sve tri kotlenice. Sekciju 2 smo preskočili, šta o njoj možemo da kažemo? Sekcija 2 je vezana sa centralom, mi smo materijal dobili, tu smo pravili analizu materijala s obzirom da i tamo na licu mesta, odnosno na projektovano stanje, ima određenih odstupanja, proveravana je statika, tako da je taj materijal naručen, znači što je vezan za izgradnju sekcije 2, koja praktično omogućava završetak povezivanja energane Senjak sa ovom kotlenicom centrala. O čemu se radi? Radi se o tome da mi nemamo postanice, a ne smemo, praktično nismo u mogućnosti da vršimo rekonstrukciju sada dok ne stignu postanice, jer taj toplovod postojeći je u funkciji. E sad za kraj, ovde trenutno nema radnika, imali ste probleme, vama ovde smetaju i brojni automobili koji se parkiraju, faktički vama se ruke vezane, ne možete da radite. Jeste. Ovde i sud, i zatvor. Mi tu imamo dobru saradnju što se tiče ovih ustanova, njih ima tu 7-8 praktično koje koriste ovo dvorište. Najveći problem su nam sa strane, znači koji dođu ovde pa koriste ovaj deo jer se ne naplaćuje. Da. Tako da, evo vidite, vozila, trudimo se da ih upozoravamo, imate na ulazi obaveštenje, praktično u njihovom interesu da ovde ne parkiraju, jer ovde dolaze i teške mašine i kamioni, ali... Kad se nastavljaju radovi ovde? Pa mi praktično nismo prekinuli radove. Znači, mi trenutno nemamo operativu jer je geometar uzeo podatke i čekamo rezultate tih visinskih kota da bi mogli da provučemo toplovod, jer toplovod naš se vodi pod određenim, znači, zakonitostima, mora da obezbedimo odvazdušenje, odmuljivanje, znači, to su uslovi koji praktično, za razliku od vodovoda, od drugih ovih infrastrukturnih instalacija podzemnih, su strožiji i traže neke propise, norme koje mi moramo da ispunimo. Samo podsjetimo, ko izvodi radove ovde? Ovde radove izvodi konzorcijum Strabag, Logstor, pri čemu su oni uzeli ovde podizvođače, što je meni drago. Znači, to naše. Su naše lokalne firme, Magmont iz Pirota i Renji Trans, firma koja radi građevinske radove, tako da sa njima imamo dobru saradnju, tu su naši, tako da ta komunikacija je daleko praktično lakša nego što imamo sa Strabagom.